Svetski poznat, a naš violinista Nemanja Radulović je stigao u Beograd. Mi smo ga naravno dočekali na aerodromu. Avionu slomit ću ti krila. Krila aviona ipak nije slomio. Nisam, super je violeti. Naš svetski priznati violinista Nemanja Radulović sleteo je u Beograd direktnom linijom iz Pariza, koja je uspostavljena pre nekoliko dana. Ovaj put, kako kaže, nije zasvirao violinu ostalim putnicima, ali dešavalo se da to učini. Desilo se na jednom letu Beč-Pariz posle koncerta. Bili smo zajedno sa grupom, bili smo raspoloženi i super je bila isto ekipa da, na letu, tako da eto, svirali smo malo. Morali smo da ga upitamo i da li mu je neka žena pozavidela na bujnoj kosi. No, pa dešava se, dešava mi se čak i da mi kažu dobar dan gospođo kada me zadnje. Pariz mu je drag, ali Srbija mu je ipak draža. Svom narodu će, kako kaže, uskoro prirediti spektakl i pokazati kakav je virtuoz na violini. Sledeće godine ćemo najverovatnije svirati u Beogradu, a na letu ćemo svirati po Srbiji, po manjim mestima, i to se stvarno radujemo da putujemo, eto, i kroz Srbiju, od juga pa do severa. Publika u današnje vreme često zaboravi da utiša mobilne telefone tokom predstava u pozorištima i koncerata. Pitali smo ga da li je nekad bio primoran da opomene publiku gudalom onako vaspitno. Ne. Ne, ali se meni desilo da zaboravim mobilni telefon u čepu koji nije bio stišan. Za vreme jedne radio emisije i svirao sam i pravio sam se luk. Lepoj Lukić nije imao prilike do sada da svira, ali kako kaže, rado će to učiniti kad bude prilike.